Medicina kaže da su međuljudske veze podjednako dobre za čovekovo zdravlje kao dijeta ili vežba. Možda treba držati dijete u vezama, možda treba se uzdržavati od pojedinih veza. Nije ni to loše. Ili je možda bolje vežbati. Stavljati svoj um i telo na iskušenje, videti koliko čovek može da izdrži sa nekim ljudima u komunikaciji ili bilo kakvoj vezi. Kao što su neuroni u mozgu povezani ili drveće sa svojim sitnim korenjem, tako smo i mi u neminovnoj vezi uvezani, povezani jedni sa drugima. Nema nama života bez drugih, ali teško nam je u životu baš zbog drugih. Kako god bilo, treba vežbati i uzdržavanje i udruživanje. Haiku za danas. Nemoj da si bez veze.